Karate klub Mladost iz Nove Pazove osnovan je daleke 1971. godine. U svojoj istoriji klub je zaslužan za mnoge generacije uspešnih karatista koji su osvajali medalje širom naše zemlje, a i šire, tako da imaju i osvajače balkanskih, evropskih medalja kao i učesnika na svetskom prvenstvu. Klub broji oko 70 članova, a samo tokom prošle godine imali su dosta turnira. Đorđe Grubić i Anđela Rauković, članovi kluba, učestvovali su na mnogim takmičenjima. U prethodnom delu sezone sam se takmičio na dosta takmičenja, na primjer prvenstvo Vojvodine, prvenstvo Srbije na kojima sam osvojio zlatnu medalju. Takmičen sam takođe za reprezentaciju Srbije na balkanskom prvenstvu u Ljubljani, u kojem sam takođe bio prvi. Imao sam dosta dobrih mečeva sa reprezentativcima iz Bosne i Hercegovine, iz Makedonije, iz Turske i tako dalje. Tako da imao sam dosta mečeva da se spremim i smatram da sam spreman za predstojeće prvenstvo u Gruziji. Takmičenje u Sloveniji bilo u novembru prošle godine. Tada smo otišli svi kao reprezentacija i ja sam izdvojio jedan jako dobar uspeh na tom takmičenju. Bila sam na prvenstvu Vojvodine prvo mesto, na prvenstvu Srbije također prvo mesto. Išla sam na balkansko prvenstvo, tu nažalost nisam ništa osvojila, ali radila sam prvo protiv jedne Bosanke i vrlo dobar meč sam odradila, onda protiv jedne Crnogorke, od nje sam izgubila, ali takođe je bio jako dobar meč i sada bila sam i u Slovačkoj, tamo sam osvojila treće mesto, bila sam u Hrvatskoj i tamo sam osvojila takođe treće mesto i sada se spremam za Gruziju, Evropsko prvenstvo. Evropsko prvenstvo za kadete, juniore i mlađe seniore održava se u Tbilisi, u glavnom gradu Gruzije, od 9. do 11. februara. U sastavu reprezentacije našli su se i Anđela i Đorđe, koji su na osnovu dosadašnjih rezultata ostvarili plasman i imaće tu čast da predstavljaju našu zemlju na ovom evropskom šampionatu. Miloš Rauković, trener u ovom klubu, pripremao ih je za ovo takmičenje. Oni su deca koja za njih od neke 10. godine imaju svaki dan trening, nedeljom su na turnirima, na pripremama, na prvenstvima i sve ostalo, ali uglavnom sad za Evropsko imali su dva treninga dnevno, trenirali smo od ponedeljka do petka plus pripreme, tako da jako su dobro spremni i nadam se uspehu. Očekujem jako dobre mečeve i da pokažu se u najboljem svetlu. Generalno to je sad za njih, za sad, neka kruna karijere u ovom delu, tako da ja se nadam da će napraviti dobre mečeve i što da ne, očekujemo medalju. Za naš klub, za Pazovu, za opštinu, biti u juniorskoj reprezentaciji našoj i da imamo dva predstavnika, Anđelu i Đoleta, stvarno je jedan veliki uspeh i to je nagrada za sve nas, pa i za samo mesto. Karate klub Mladost uspešno je završio 2023. godinu, koju je obeležilo 238 osvojenih medalja, od toga 101 zlatna, 8 titula državnih prvaka, 12 reprezentativaca, jedna srebrna medalja na dečijem i jedna zlatna medalja na balkanskom prvenstvu za kadete, juniore i mlađe seniore. Iz kluba ističu da je najznačajnija edukacija dece u sportu i razvijanje i negovanje zdravog življenja, međuljudskih odnosa i sportskog ponašanja u sali, školi i u životu uopšte, a uspesi se nižu sami uz malo truda.